pogotovo ono. Ja to ona pitala sam. Da. Kad ja idem doma. Nek samo bere. A je više jurine, nisu onako jako kiša. Lijepe, zdrave. Ja sad idem tamo. Ove smeće mi je sta kiša, da su isto krasne. Crne su sad već. Ono prave. Ja ne mogu pojesti. Ovo je to snajem. Ne moraš ti. Dve, tri, kad se pojedu, kasnije šest kokoza. Stalno rade nekome. Baš je nekako, baš pod krovom sam prozor i ništa. Nije uspio. Ovdje je zakopana, ovdje je prozor pod krovom. Da. Juče bio Bernard, ono sam se pozdravio i došli su. Samo ga nema. Dođe na šljivovicu. Ko? Šljiva jebo svoje mače. Opa. Preko nema nja šljivovice više. Pa ti još pošto, nego kako? Pa šlavunci pa još... Da, on dođe na šljivovicu, tebi. Aha, jebo.